Bajke su za čitanje, slušanje, gledanje i uživanje. Oni su neophodne za odrastanje. Siguran sam da ste na ovogodišnjem 56. sajmu knjiga u Beogradu pronašli neki roman, bajku ili priču koju do sada niste pročitali svoje deci. Zahvaljujući sajmu knjiga upoznali smo Alice Vieiru, poznatu portugalsku književnicu za decu. Iako će uskoro napuniti 70 godina, njene knjige govore sasvim suprotno. Savremene su u izboru tema i dinamici izlaganja. To pokazuje knjiga Dnevnik Inês Tavares, prevedena kod nas. Jako mi se dopao sajam knjiga, naročito činjenica da je gost sajma ove godine jezik, a ne jedna zemlja. Bila sam u prilici da sretnem kolege iz Angole, Timora, Brazila i drugih zemalja. Što se tiče Beograda, nisam mnogo toga videla, ali kafići i kafa su odlični. U Dečijoj biblioteci Čika Jova Zmaj organizovana je promocija knjige za beogradske osnovce. Jako mi se dopao susret sa decom u ovoj biblioteci, pre svega zato što su bile veoma aktivne i zato što su postavljale mnogo pitanja. Ovakve aktivnosti često imam u Portugalu kao i u drugim zemljama i veoma mi je zanimljivo da vidim razliku u pitanjima koje deca postavljaju. Alice Vieira rođena je u Lisabonu. Napisala je preko 30 knjiga i jedna je od najznačajnijih portugalskih književnica za decu i mlade. Dobitnica je mnogih nagrada, među kojima se izdvaja Gulbenkian za životno delo. Dnevnik Inês Tavares je priča o životu tinejdžerke Ines koja umesto iPoda koji želi za 13. rođendan dobija dnevnik. Inspiraciju uvek crpim iz svakodnevnice jer sam novinarka, takođe iz sećanja na detinjstvo i sećanja na detinjstvo svoje dece i unuka. Što se tiče upotrebe slenga, ja sam uvek okružena mladima. Slušam ih pažljivo kako govore, pamtim, zapisujem i koristim u knjigama, kao što je slučaj i sa ovom knjigom. Alice kaže da je portugalska književnost za decu i mlade veoma razvijena i zastupljena, ali je skorašnjeg datuma. Razvijala se tek u poslednjih 30-40 godina. Knjiga Dnevnik Inês Tavares izdata je u ediciji Svet je jedan. Namenjena je deci od 7 do 12 godina i broji već 50 naslova. Ona ima lep taj naslov jer smo upravo hteli da objedinimo različite iskustva širom sveta koje se obraćaju tom dečijem uzrastu i da deca negde iz još tog perioda nekog našeg zatvorenog shvata da se svuda na svetu zapravo u njihovim godinama negde živi slično u smislu nekih problema i okupacije koje ti mladi imaju. Kreativni centar je za sajam knjiga pripremio preko 60 novih naslova za sve uzraste, a kao izdavačka kuća nastupili su na sajmu knjiga u Frankfurtu. To je najvažniji svetski događaj kada je reč o knjizi, sa 7.500 izlagača iz svih krajeva sveta. Ove godine gost Frankfurtskog sajma bio je Island. Pa evo šta može možda novo da se kaže, naravno ta diskusija o elektronskom izdavaštvu i dalje top tema. Svi negde više o tome pričaju nego što se zaista novih elektronskih knjiga napravi tokom godine. Svi se plaše da neće možda zaostati za drugima, pa nekako pomalo i kreću u te vode, ali i dalje to elektronsko izdavaštvo ne uzima možda ni nekih 10% od ukupne prodaje knjiga. Ono što možemo da primetimo to je da je tendencija da knjige ne budu toliko skupe, dakle ima mnogo manje ovih luksuznih izdanja za mali uzrast, takozvanih novelty books. Sajam knjiga u Frankfurtu i Beogradski sajam možda liče po spoljnom izgledu i izgledu štandova, ali frankfurtski traje samo jedan dan i nije prodajni. Zajedničko im je to što su nezaobilazni kulturni događaji.